U toku emisije pitanje gledalaca voditeljka Ivana Šopić je pročitala naredno pitanje Dejanu Dragojeviću. Da li stvarno voliš toliko Dalilu ili više voliš život sa njom, glasilo je pitanje. Ne mogu da objašnjavam, ja se izvinjavam za ovo jutros, za ovo stanje u koje sam je doveo. Distancirat ću se u što bržem roku i to je to, rekao je Dejan. Ovo je najveće samoponiženje nekog čoveka. Ja sam nju tešio kad je bila najgora. Ovo je sve istrulilo, on ima svoje neke puteve života. Njih dvoje su posebno dobri, a zajedno su smetilište braka Deponija. Ona mora da kanališe svoje emocije pravim putem, rekao je Mića. Lepi Mić je nastavio izlaganje, a Dejan je napustio emisiju pa je sedio u dvorištu i plakao.